moram reći, jednom su me pitali novinari da zašto ja ne uzmem kao zbor neki. Ja sam rekao da sam ja pjevač, čegova publika zna 32 pjesme njegove i da je moj zbor moja publika. A onda su me pitali zašto ja ne uzmem cure da plešu. A ja sam rekao da ne želim da me neko smenja. I to je to. Ja imam pjevan za vas, samo za vas i za sebe. I to je samo naša večer. To nije večer nijednog lista, to nije večer nijedne televizije. To je samo vaša večer.